Ja se lično ne bi razmišljao, zato što je toliko pojačana u svetu želja za pristupanje zemljama BRICS-a da mi uopšte ovde nismo svesni toga. I naši mediji to guše. Da odete da pogledate jednu emisiju na kubanskoj televiziji, na brazilskoj televiziji, u južnoafričkoj televiziji, bilo bi vam jasno koliko se svet okrenuo tome, jer oni više neće da budu robovi za eksploataciju. Zato vam se i dešava ovoliko ratnih sukova po svetu, jer jednostavno anglosaksonci više ne mogu da kontrolišu taj teren. Kontrolišu Veliku Britaniju, Kanadu, Australiju, znači zemlje Commonwealtha, i sad je borba oko Sjedinjenih Američkih Država. Nemaju oni, bez obzira na što su imperija za poštovanje, nemaju oni snage da u trenutku ekonomskog prosperiteta Rusije, Kine i Indije kontrolišu sad ceo svet. Tu će morati dođe do nekih razgraničenja i onda je naše da vidimo kom ćemo se carstvu prikloniti. Tako da, vidite, pozitivni primjeri u Evropi su Mađarska, Slovačka, iako su i članice i NATO i Europske unije, oni jednostavno prikazuju jedan put kojim bi moglo da se ide. To smo videli već i oni, te neke sankcije koje su trpeli nisu bile toliko snažne i nisu ih toliko uzdrmala. Evo prvi Orban koji je, ko zna, možda su planirali nešto sa njim kao sa Ficom ili neko pominje predsednika Irana da je zapravo on žrtva atentata, ne da je u pitanju bio kvar, odnosno da je bila magla koja je doprinula tome da se helikopter sruši, ali šta znači to što sada se gura taj projekat Rio Tinto ovde do te mere da, evo, kada pogledamo, prosto kao da je vlast vezala svoju sudbinu za taj projekat? Pa vidite, mi smo imali na Svetog Iliju pridruživanje evropskoj peticiji protiv Rio Tinta, koje smo ispred ruskog cara u Knez Mihajlovoj ponudili građanima da potpišu. Odziv je bio dobar. Ja sam tada objasnio, ako postoji evropska peticija, možda će u jednom momentu postojati ili svetska, nemamo mi šta da filozofiramo. Mi se pridružujemo toj peticiji koja je na najvišem nivou kada je geografski pojam u pitanju i koje su se pridružili ostali narodi